Dobar dan svima, evo nas u još jednom izdanju Wine Vision by Open Balkan podcasta I danas imamo jednog posebnog gosta, svi su nam gosti posebni, međutim Peđa je među vinarima, među vinogradarima, sommelijerima I ljudima koji se na različiti način bave vinskim poslom, jedan od onih koji se dotakao više različitih segmenata te velike vinske priče, koji ima iskustva I u trgovini vinima, jako dobro poznaje ugostiteljstvo, izvanredan je sommelier, završio je različite obuke, radio u inostranstvu na brodovima, sarađuje I sa jednom vinarijom u Srbiji, takođe ima iskustvo, I to ne malo iskustvo, predavača koji uči buduće sommelijere I buduće vinske eksperte vinima I vinskoj priči. Dakle, čovek širokog znanja, širokog iskustva I sa obiljem sposobnosti da prenese emociju o dobrom vinu krajnjim potrošačima. Peđa, dobar dan, odnosno zdravo, pošto se ti I ja dugo poznajemo, nećemo na vi, pričat ćemo na ti. Zdravo, hvala na pozivu, hvala na, na divnom uvodu I zadovoljstvo je moje. Peđa, inače, ti si trenutno glavni sommelier, ja sam htio da te nazovem head sommelierom, ti kažeš nemoj, pošto nemam drugi ispod sebe. I tako da, je. Formalno to jeste tako, međutim, zaista jedna od važnijih osoba, ajde da to tako nazovemo, u legatu 1903, koji je jedan od boljih beogradskih fine dining restorana, sasvim sigurno, restoran sa reputacijom, koji tu svoju reputaciju između ostalog ima I zahvaljujući tvojoj ulozi sommelijera, međutim ti se ne baviš samo sommelijerskim poslom tamo. Šta su sve tvoja zaduženja u legatu? Ja sam imao jednu specifičnu ulogu u restoranu, uopšte kad je predstavljen ceo projekat restorana I cela ideja kako taj restoran treba da izgleda I onako kakve ciljeve treba da ima I u poslovanju, u nekom ukupnom imidžu I u ugostiteljskom imidžu, taj vinski segment je bio jako važan I ljudima koji su to otvorili, koji su imali viziju gde taj restoran treba da bude. Taj vinski imidž, uopšte način, uopšte cela operacija vezana za vina je trebala da bude na jednom višem nivou, pokušali smo, I nadam se da smo u jednoj određenoj meri uspeli u proteklih 5 godina, da podignemo na jedan viši nivo ukupno bavljanje vinom, da tako, tako kažem, u smislu I ponude, I opreme, I čaša, I servisa, I uopšte onako svih onih segmenata koji su važni za jedan ukupljen doživljaj vina u jednom restoranu. Ali sam I postavio celokupan sistem od početka zajedno sa kuhinjom, postavili smo neki standardi I servisi, okupili tim, trenirali tim I prosto onako imao sam jednu malo veću ulogu u organizacijalnom logističkom smislu nego što je sama uloga sommelijera u jednom restoranu. Jasno. Taj vinski deo, koliko su gosti kojima ste hteli da se obratite prepoznali sad posle iskustva od toliko godina postojanja restorana, kako ti to izgleda? Da li ste uspeli u svojoj nameri, da li gosti dolaze između ostalog I zbog tog iskustva, široke vinske karte, dobrog servisa, posebnih etiketa? Jedan deo publike svakako da. I to je tačno onaj deo publike kojima je danas vino najvažnije u poseti restorana. Odnosno to neko vinsko iskustvo radi se uglavnom jako iskusnim ljubiteljima vina koji su prosto onako vrlo profilisani, vrlo otvorenog uma, ali dosta profilisani I kojima je vino jako važan segment uopšte restoranskog ili hotelskog rituala. Tako da smo jako dobro zapamćeni I na jako dobar odziv je naišlo to što smo ponudili onako jednu široku paletu vina, dosta zrelih vina, dosta zanimljivih, autentičnih, retkih vina, a sve to naravno pratila je celokupna logistika, opet naglašavam I nekog tog I servisa I čaša I neke I obučenosti tehničke I logističkih mogućnosti za neke velike vertikale, onako znali smo da radimo I ove neke događaje da imate onako bukvalno više od 200 čaša na stolu, imate nekih 10 ili 12 ili u nekim slučajima po 16 berbi koje možete vertikalno probati u isto vreme. Tako da smo u tom nekom segmentu kod tih gostiju koji ima jedan nije zanimali procenat, naišli I prepoznali smo da je onako neki taj servis I neka ta mogućnost koju mi nudimo dosta autentična čak I za ove naše krajeve, za ovaj neki naš prostor. I tu je svakako vrlo pozitivno I to mogu slobodno kažem da smo u velikoj meri u tome uspeli. E sad, taj neki imidž se ogleda u tome da je onako dosta šarenolika prodaja, da onako nije uniformisana u smislu nekih velikih afirmisanih brendova, afirmisanih vina koji se onako samo po sebi traže, nego ima dosta onako neobičnih vina, ima dosta vina koji nisu, koji su u svetskim okvirima poznati kod nas ne toliko, ali smo negde uspeli da pomerimo I neke ljubitelje
ljubitelje vina, odnosno koristili smo i neki naš autoritet koji smo stekli i poverenje koje smo stekli, a ovo iskoristili smo i to da im dobijemo poverenje, da im predstavimo ove neke nove stvari koje možda nisu bile ranije poznate, tako da smo onako u nekoj meri i ušarenili prodaju, da tako kažem, i nekim zanimljivim starim autentičnim vinima i nekim domaćim vinima, nekim domaćim manjim neafirmisanim vinarijama i vinima od nekih starih i autohtonih i novonastalih sorti, tako da onako jedan zanimljiv miks svega toga, što je opet, kažem, ukupno doprinio nekom specifičnom vinskom imidžu koje mislim da nije mnogo restorana negovalo kod nas ranije. Jasno, dakle, postoji publika za vertikalu od 16 berbi određenog velikog svetskog vina ili brenda. To mi je highlight, jedan od highlighta u ovom što si sad ispričao, kao i ta intencija da se publici predstavlja, da se ne oslanjaš samo na ono što bi bilo logično i bezbedno da prodaješ u restoranu, jer znaš da ćeš prodati, već pokušavaš da, odnosno pokušavate kao kuća da pomerite malo percepciju i da ponudite ljudima i nešto egzotičnije. E sad, razumem da egzotične stvari iz Srbije, iz okruženja mogu lako da se nabave. Međutim, i ovo će se nadovezuje na nastavak priče vezan za tržište i vezan za uvoz vina u Srbiju. Kažeš da nabavljati etikete koje su manje poznate kod nas, manje popularne i koje su možda i u svetu egzotične. Iz tvog iskustva, koliko je srpsko tržište otvoreno za uvozna vina i koliko je zapravo ponuda široka i dobra? U poređenju, recimo, možda sa zemljama u okruženju, a zašto da ne i sa velikim tržištima na zapadu? U svakom slučaju se ta scena rapidno proširila i to je jedan od segmenta naše vinske scene gde se zaista napravljeni vrlo krupni koraci poslednjih godina. To me je doprinjelo nekoliko segmenta, nekoliko činilaca, prosto postoji već dosta restorana koji u svojim kartama nude vina takvog stila i takvog porekla. Društvo već postoji jedna formirana publika koja već ima neki 15-godišnji plus staž, koja je probala mnogo vina, koja je onako isfiltrirala mnogo vina i koja je došla onda do nekog isprofilisali su se do nekih stilova vina ili nekog sortimenta kojim se dopada. Sve se to poklopilo sa tim da postoji dosta velika potražnja za time i da postoji, to se vidi i po firmama, odnosno uvoznicima koji rade takva vina, već ih ima sigurno preko 10-12 aktivnih uvoznika koji imaju onako zavidan lager vina i zavidan portfolio. Ali u svakom slučaju, ako se profilisalo negde 7 ili 8 etiketa, recimo da uzmemo Bordo kao uvek najpopularniji primer i jedan od najpoznatijih vinskih brendova na svetu, izašlo se iz tih okvira 7 ili 8 najpopularnijih etiketa koje tu negde egzistiraju na tržištu, prepoznati su negde ljudi onako i malo kopiraju kad nisu sigurni, neke ljude koji poznaju onako poslušaju malo njihovu preporuku, ali negde izašlo se i van tih etiketa, tako da smo došli do nekih vina koje su u svetskim okvirima afirmisana, tražena, kod nas nisu bila toliko, ali smo pomerili opet negde publiku i ohrabrili ih onako da probaju neka specifična vina, ne toliko poznata, da probaju. Ja bih dodao tu da ono gde jesmo možda u tom smislu malo bili iza nekih razvijenih tržišta, što možda ljudi nisu ranije u velikoj meri priznavali taj evolutivni moment vina i taj evolutivni potencijal vina. Kada probate neko vino koje je zaista u nekom 15 plus godina staro iz neke dobre berbe, ne mora se radi nužno u Bordovu, bilo kom vinu u svetu, ali na zrelim vinima vidite zaista je vrlo kvalitetno vinarstvo i ozbiljnu tradiciju, ozbiljnu posvećenost, ozbiljnu tehnologiju, ozbiljno znanje. To vidite u vinu koje je recimo 15-20 godina staro, vidite i snagu berbe i tu vidite svu onu lepotu, dubinu, kompleksnost, prosto dobijete jedan proizvod koji je na svom vrhuncu kvaliteta i onda shvatite zašto je nešto, čak ne oslanjamo se sad na cenovnu kategoriju, ali vidite da je taj proizvod daleko kompleksni, da ima sve one parametre kvaliteta vina, da na daleko većem nivou, daleko razvijenim nivou nego možda ta ista vina u nekoj mlađem životnom dobu ili neka naravno vina druga koju su imali prilike da probaju ranije. Tako da uvijek je bilo malo skepticizma prema zrelim vinima, prema onako vinom koji su to u nekoj evolutivnoj fazi sa svim onima aromama koje vino stekne tokom odležavanja u boci i to je sjajna stvar onako da ljudi... Ali to se menja očigledno. I to se menja, da, kažem, i već ima dosta velike procenata vinskih konzumenata koji na taj način evoluiraju uslovno rečeno neku vinariju ili neku etiketu da prosto vide na nekim starijim berbama koji su probali da tu zaista ima. Dobro, restoran u kom radiš je jedan od mesta koji ima
svoj lager u kom vina sazrevaju, koja se nabavljaju da bi bila čuvana, takođe, koji nudi različite berbe vina. I sad, ovaj, ja sam sasvim siguran da obične konzumente zanima koliko etiketa ili koliko boca imate dole u podrumu, da li znaš taj podatak, koliko vam je velik podrum gde čuvate sva ta vina, pošto moraju da budu u idealnim uslovima, i koliko etiketa imaš na vinskoj karti? Krenut ću, prvo opet ću se dotaći te logistike, restoran je namenski pravljen za to i mi čak nemamo velike kapacitete smeštanja u smislu nekog svog magacina, nama je ogroman broj, gotovo 90% vina nam je već u frižiderima, jer imamo onako nekih 8 ugradnih frižidera koji su namenski napravljeni pre toga, i još jedna klasična onako vinska vetrina, plus dva vinska frižidera u obeku, koji su dovoljni da onako negde držimo bukvalno 90% stoka koji imamo, se nalazi bukvalno na nekoj temperaturi, bilo da se radi, odnosno adekvatnoj temperaturi serviranja, bilo da se radi o penušavim bijelim vinima ili crvenim vinima, postoje naravno frižideri sa temperaturnim razlikama u kojima se 90% stoka i čuva trenutno. Što se tiče samih etiketa, tu negde od nekog zimskog ili letnjeg perioda, ali tu negde egzistiramo neki 300-tinak etiketa, nekad su malo ispod, nekad su malo više, uvek ima jedan 15% vina koji nisu na karti. Tu se uglavnom radi o vrlo malim serijama vina koje recimo uvoznici kod nas dobiju nekoliko kartona godišnje, gde su alokacije jako male u svetskim okvirima, i to neke od tih vina i ne stavljamo na kartu, pošto onako da ne bismo nekad pravili konfuziju, da ne bi ne stavljala i nešto štampome možda 2 do 3 puta godišnje po potrebi, ali neke od tih vina i ne držimo aktivno na kartu, ali sve zajedno to egzistira sa nekih 300, malo preko 300 etiketa, 320, 330 etiketa, zavisi u proseku puta 10 boca, znači 3000 boca pa, tako, na lager. Pa tako, možda malo manje, da, možda da. Malo manje. Svakako impresivan broj. Kako ti se čini, shvatio sam, napreduje i sve to, ali ti si svoju karijeru počeo pa pre 15 godina u vinu, možda i više, tako? Pa malo 20, više, da, skoro 2003. Pa da, 20 godina, da. Wow. Počeo si u restoranu, počeo si u ugostiteljstvu, međutim jedno vreme si radio u trgovini, odnosno u vinoteci, radio si za firmu koja se bavila uvozom i distribucijom vina i ispratio si scenu od početka do kraja, počeo si zapravo u Franšu, koji je u to doba važio za restoran sa najvećom vinskom kartom u Beogradu i u Srbiji, ja ne znam da li je to i dan danas tako, znam mislim da imaju impresivnu ponudu. Da, u to vreme sigurno, da. Mislim da u velikoj meri je to moguće da i danas da. Tako. Ali sa tom nekom razvijenom vinskom kulturom, u tom trenutku, a i danas si, dakle, u neposrednom kontaktu, i da li možeš da uporediš period pre 20, pre 10 godina sa ovim danas, u smislu broja ljudi zainteresovanih za vina, spremnih da odvoje novac za vina, ljudi koji razumeju servis i razumeju šta da očekuju u restoranu i kod uparivanja vina i hrane, a i kod samog servisa. Razlike su zaista apsolutno neverovatne. Tih, kada se setimo bukvalno tih godina, to recimo te 2002. 2003. godine, ali 2003. I Franško je u to vreme bio restoran koji jako polagao na ponudu, i imao je zaista impresivnu ponudu u tom momentu za onako za svačije očekivanja i za svačiji stil, ali prosto imajući u vidu sam broj domaćih vinarija koji u tom trenutku egzistira na tržištu i neki ukupan broj vina, strani udeo vina koji je igrao veliku ulogu u tom momentu zbog prosto negde manjka domaće ponude, recimo dosta veću ponudu vina iz okruženja nekih zemalja, iz okruženja, iz ovog post-jugoslovenskog prostora, ali gledajući ukupan broj vina i gledajući ukupnu zainteresovanost, ukupnu svest nekog prosečnog konzumenta, njegovo degustaciono iskustvo, njegov stav prema vinu i uopšte njegovu ulogu, kako su gledali na ulogu vina, to je u poređenju sa današnje tačke gledešta, to je zaista neverovatno. To je jedno toliko dugo putovanje, to je toliko stvari se promenjalo, toliko kvantitativno ima vina, toliko je napredova domaća vinska scena, da je počela da dominira, što je sasvim prirodno, ali da je velika ponuda vina, da je jako velika armija konzumenata koji već imaju ozbiljno iskustvo u vinima, ozbiljno degustacijono iskustvo, vrlo su obučeni da sagledaju vina, da uporede vina sa nečim što su ranije probali, da imaju negde odnos cene i kvaliteta, upoređuju vina, imaju jedan analitički stav prema vinu, da je umeđu vremenu obučeno jako mnogo mladih ljudi, da je jedan od fenomena vina su i te neki formati vinskih barova koji su doveli do toga da ljudi u nekoj ranoj životnoj fazi probaju vina
kad dođu u dodir sa vinom u nekim ranim 20-im, to recimo, ovaj, negdje u mojoj generaciji su, mi smo nekako na vina gledali kao na ovaj, nešto što konzumiraju ljudi 40-50 plus. Mi smo pili pivo, je tako? Ovaj, pa da, pili smo sve samo ne vino, ovaj, da. Da, ali recimo da pivo dominantno, ali... To je jedna od stvari koja se drastično promenjala, to je da ljudi u nekim radnim 20-im već dođu u dodir sa vinom, ovaj kroz naravno neka relativno uslovno rečeno jednostavnija vina, ali već do negdje kad za kasnih 20-ih već imaju onako ozbiljno degustaciono iskustvo, vrlo su profilisani u ovoj smislu vina, što ih dovodi negdje već u 30-im. I mislim da to doprinosi i nekom ovaj, racionalnoj potrošnji vina i na nekom onako ovaj, drugačijem pogledu na vina i onako malo potpuno drugačijoj svesti, u smislu odgovornijoj svesti prema vinu. Tako da ovaj, sve u svemu zaista jako mnogo stvari se ovaj, promenjalo. Mnogo ljudi mladih je obučeno ovaj, u ugostiteljskom smislu ovaj, vezano za restoransku operaciju. Nažalost, mnogi od njih nemaju uslova ili nemaju mogućnosti da se dokažu ovaj, konkretno na tim pozicijama, ali prosto nose sa sobom to znanje. Pogotovo onaj jedan manji deo ljudi koji je nastavio, koji je imao strast prema vinu, pa je nastavio ovaj, sam da se nadograđuje i, ovaj, i potencijal tih ljudi svakako ovaj, donosi razliku. U tom smislu, kako vidiš srpsku vinsku scenu danas, mislim na domaće proizvođače vina, dakle ne pričamo sada o tržištu i o vinskoj kulturi, ovaj, to smo razumeli, nego koliko su srpske vinarije i srpska vina napredovala, i ne samo srpske, nego generalno vinarstvo celog regiona, i možemo da se pozabavimo svakom zemljom konkretno, i ovaj, kako ti vidiš pravce u kojima se sve to kreće? I sa te tačke gledišta zaista rapidan je rast. Prvo ako pogledamo samo ko su bili akteri u to vreme neke vinske scene na tim samim početcima i da uzmemo te 2000-te, odnosno neku tu prvu polovinu 2000-tih, kada je uglavnom počinjalo da dolazi na tržište neki od igrača koji su za nas ključni akteri na srpskoj vinskoj sceni. Ako pogledate samo njihov kvalitet vina, njihove površine po zasadima, upoređeći sa nekim stranim vinima, sa vinima iz regiona gde se danas nalazi kvalitet tih vina, ovaj, koliko prosto je veliki portfolio nekih vinarija, koliko se prosto različitih stilova vina, različitim sortimentom barata, ovaj, to je zaista jedan ogroman, impozantan napredak. Govorio sam o tome da nekako i u to vreme, ovaj, ranih 2000-ih, dosta vina iz okruženja je bilo, to obzirom da su, ovaj, recimo, Hrvatska, Slovenija bile već u nekom smislu malo afirmisanije u svetskim okvirima, pogotovo Slovenija, dosta afirmisanije, neki njihovi proizvođači su već onako bili deo nekih prestižnih restorana u ovaj svetu, nekih prestižnih vinskih medija u svetu, već su bili onako globalno poznati, ali ovaj, svedoci smo da danas ovaj, neko od naših vina su apsolutno ovaj, rame uz rame ovaj, sa tim vinima, iako oni i raspolažu dosta onako starijim vinogradima, raspolažu ovaj, čak i većim površinama, ovim zasadima, negde im onako nisu prekidali taj kontinuitet ovaj, koji se desio nama, u ovaj, smislu što ipak prenošena su neka znanja ovaj, generacijski, tako da nisu možda imali taj jaz, ali ovaj, danas to gotovo da nije vidljivo. Čak, dakle, ovaj, stigli smo ih, ovaj, apsolutno, da, mislim, možda da, i prestigli. Postoji ovaj, svakako jedna grupa vina koja je zaista na nekom svetskom nivou ovaj, i koja apsolutno ovaj, može da parira i ovim nekim vinima koje smo pomenuli iz okruženja, u kojima smo mi gledali onako pre 15. godina, 17, 20, sa onako nekom vrstom divljenja, ali danas je veliki deo ovaj, vina koje egzistiraju kod nas na tom nivou. Koji teroari u Srbiji, koja vinogorja, odnosno rejoni, ti se čini kao rejoni ili vinogorja sa najvećim potencijalom za razvoj u budućnosti i sa najvećim potencijalom za proizvodnju finih vina svetske klase, eto da to tako nazovem? Mislim da je to dosta široko pitanje, a koje nažalost zahteva vreme. A ono što mi danas možemo, ako možemo danas da uslovno rečeno podvučemo crtu vezano za neke regione i za neki sortiment koji je postao kod nas karakterističan, odnosno određeni sortiment za određeni region, iako kod nas, ako se ne varam, zakon ovaj, ne preporučuje ovaj, dalje, ne postoji vrsta preporuke određenog sortimenta za određene terene, nego je to onako prilično liberalno ostavljeno, ali danas ako imamo recimo neki vinograd koji je 20 godina ili 15 ili 10, i ako već imamo 10 berbi, iako može da se uporedi, recimo imali ste dve jako teške, imali ste tri klasične, imali ste tri fantastične i dve opet koje su nosile neke svoje specifičnosti, možete da izvučete neki, ovaj, neki ukupan prosek vina i da sagledate negde ukupan potencijal u najlošijoj godini i u najboljoj godini ovaj, neke sorte neko vina. Tako da, u svakom slučaju, ono što je tradicionalno važio, to je ova severna, ovaj,
severne regije na granici sa Mađarskom, odnosno okolina ove Subotice, to su svakako Fruška gora u svim onim svojim pravcima, i ka zapadu, i koje naginju i ka Dunavu, to je svakako Šumadija koji beleži jedan rapidan rast investicija, interesovanja, tu je svakako Negotinska krajina, Župa, Toplički kraj, tako da čak i neki tradicionalno u našim onako okvirima naše percepcije netradicionalno vinske regije tipa i okolina Valjeva ili jug Srbije, Vranje, Niš, čak okolina Požarevca, takođe neki vinarije Smedereva, Smederske Palanke, opet potpada pod Šumadiju, ne zaboravimo Jagodinu, naravno već imamo nekih 15 godina i više neke vinarije koje egzistiraju na tom prostoru, vidimo njihov potencijal, ali opet vidjet ćemo u budućnosti kada ti novi zasadi dođu na neki optimalan rod, kada ti vinogradi budu 10-15 godina stari, vidjet ćemo pravi potencijal svake od tih regija. Obzirom da je vrlo šarenolik sortiment koji je zasađen u svim ovim regionima koje smo naveli, ali prosto već na nekim vinima vidimo rapidan napredak i vidimo prosto da se tako da kažem pogodilo i sa sortom. Mislim, svi ti regioni imaju bukvalno vekovne neki od njih i milenijumsku tradiciju proizvodnje gajanja vrhunske sirovine, vrhunske vinove loze, proizvodnje vrhunskih vina, ali u ovom nekom modernom dobu imajući u vidu i ove klimatske promene i sve ove izazove koje se danas nalaze pred vinogradarstvom, u svakom slučaju treba će nam možda još nekoliko godina da ćemo moći onako bukvalno da sagledamo na već 15 godina tradicije nekih etiketa, moćemo da vidimo koji je potencijal za budućnost. Mislim da se negde nalazimo na nekoj možda prvoj trećini, između prve trećine, polovine možda tog puta. Ali za sada gledajući, Srbija je jedan veliki dobar teroar sa puno diverziteta. To svakako, sa jako mnogo diverziteta, sa jako mnogo diverziteta koje će opet biti veliki izazov prepoznatih i u kom pravcu ih prepoznatih. Da li ti se čini, jako mi je zanimljivo ovo što si prokomentarisao vezano za sortiment u određenim regijama, razumem zašto to kažeš i slažem se u dobroj meri sa time, ali da li ti se ne čini da su vinari u određenim vinogorjima, ne svuda, ali polako počeli da prepoznaju šta je ono što zaista daje najbolje rezultate na njihovom podneblju i da to forsiraju. Sad dajem više komentar nego što postavljam pitanje, ali nekako mislim da su šumadijski sovinjoni neprikosnoveni u Srbiji, sa druge strane kaberneji iz Negotinske krajine takođe, prokupci i župe su vrlo distinktivni, Fruška gora se opet profiliše na više nivoa, ali sad je Grašac je aktualan ove godine pogotovo. Absolutno. Da li ti se čini da su polako počeli da idu u pravom smeru? Konture toga već postoje. Kažem, već imate etikete, mislim da si ti u priličnoj meri mislio na već neka vina koja su u našim okvirama vrlo afirmisana, vrlo dokazana, i da već imamo opet neki desetak plus berbi na kojima smo mogli da vidimo različite faze tih vina, evoluciju tih vina i sazrevanje vinograda, i znanje primenjeno od strane i vinogradara i vinara kako da prosto manipulišu sirovinom koju imaju u odnosu na određene godine, izazove koje svaka godina nosi sa sobom, ali već, da, već imaju neke konture, to je dosta vinarija već onako gledaju šta su im ustavno rečeno neka flagship vina, nešto oko čega možda se koncentriše zaista veliki kvalitet, i već u priličnoj meri dosta vinarija već se koncentrisalo na to i na bukvalno brušenje sada što veće kvaliteta u tom stilu koji je već viđen i koji je već profilica. To svakako da. Tu možda postoje druga vrsta zamke, da neka tržišno dopadljiva vina koje već imaju u prodaju, koje su onako već brendovi u našem okviru, imaju dosta veliku tražnju, imaju izlaznost, da negde možda obeshrabre vinare da se bave nekim uslovno rečeno eksperimentom ka nekim etiketama ili ka nekim pravcima. To naravno i prosto i taj finansijski moment i ekonomija u momentu kada dozvole vinarima i kada već postoji neka kičma poslovanja i neki obrt da mogu da se bave time, sjajno je i da istraže, naravno koliko za to postoji i neka unutrašnja infrastruktura, organizacija, znanje, da mogu se baviti time, ali sjajno je i da pokušaju, to opet smo pomenuli, i taj veliki diverzitet i mikrolokacija, da uvek dođe do iznenađenja, da zaista negde dobiju fantastičan rezultat gde nisu očekivali nekom terenu. Tako da je i to sjajna stvar da onako ostanu negde otvoreno guma, da bez obzira na stabilan deo portfolija koje tržište traži, na vina koja su dokazana, koja se već afirmisala, uvek ostave onako jedan deo za neku vrstu eksperimenta i pokušaja i sa nekim drugim sortama i sa različitom preradom neke druge sorte, različitim pristupom. Jasno. Dobio nešto. Ti sad ovo pričaš između ostalog i stvarnog životnog iskustva, ne samo u trgovini, u prodaji vina i u ugostiteljstvu, već i kroz restoran u kome trenutno radiš, povezan i
sa nekadašnjom venčačkom vinogradarskom zadrugom, je li tako? Tako je. Koja je sada pretvorena u modernu vinariju, a koja je zapravo bila prva moderna vinarija na početku 20. veka u Srbiji. I jedan od retkih primjera da je ona u potpunosti revitalizowana. Ajde, reci nam nešto malo više o tome, jer su vina pod tom etiketom Legat potpuno nova na srpskom tržištu, i čini mi se da ste upravo tu, u toj vinariji, krenuli sa tom vrstom eksperimenta i možda malo manje konvencionalnog pristupa, pre svega u izboru sortimenta. Tako je, negde je i restoran praktično deo, samo jedna faza u tom ukupnom krovnom projektu, to je oživljavanje venčarske vinogradarske zadruge, odnosno revitalizacija, renoviranje tog starog podruma koji datira iz 1931. I tog vinograda koji se nalazi na obronku Venčaca. To je zaista jedan fantastičan predivan vinograd na nekoj razliki od 340 do 400 metara nadmorske visine, na kamenoj podlozi, fantastičnog potencijala na kojem je decenijama bio vinograd, i to je jedna krovna ideja, prosto onako, revitalizacija te vinarije i ponovno pokretanje proizvodnje vina sa tog istorijski važnog lokaliteta, ukupno gledano za srpsko vinarstvo. Tako da, i neki naš izbor sortimenta je bio, recimo, najviše u tom Viognier-u, izboru Viognier-a, koji u tom momentu... To je ono što me najviše zanima, da, jer Viognier nije sorta koja je česta u Srbiji i zapravo u našem delu sveta. I odakle je odluka da zasadite Viognier u Šumadiji i kakvi su rezultati i iskustva do sada i gde misliš da će se to razvijati? Pa ja moram da napomenem, to je bila ideja profesora Markovića koji vodio taj projekat, a sada inako svi su bili malo skeptični prema tome, jer je prilična nepoznanica i za naša vinogorija i za preradu, i uopšte onako šta možete očekivati prosto na tome, ali mislim da ovo što u čemu smo prethodno pričali, vezano za prethodnu temu, dosta dokazuje da to i Šumadija zaista ima jako veliki diverzitet samih pozicija. On je prosto dao fantastične rezultate u toj prvoj berbi. Te vinograd je zasađen 2018. 21. je ta prva berba napravljena. Opet ima dosta sličnosti, recimo, sa Severnom Ronom, u smislu i nadmorske visine i podloge i neke orijentacije vinograda, obzirom da Viognier sazreva dosta kasno. Ima dosta sličnosti, smo mi možda za nijansu topli klimat od njih, ali generalno ima dosta sličnosti sa tim vinogorjem gde on možda daje najbolje rezultate u svetu, ali u priličnoj meri je i nama to dokazao u toj prvoj berbi sa tog mladog vinograda. Kažu da se desi taj fenomen ponekad, da vrlo mlad vinograd u neopterećen može za isto u toj prvoj berbi da dao fantastičnu sirovinu u jednoj toploj godini kao što je 21. Tako da on zaista dao u smislu ono školskog primjera aromatike, tela, strukture, koncentracije, te je dao zaista vina koje u velikoj meri podsjećaju na neka od najkvalitetnijih vina sveta. Ajde, tu se uvijek uzima Severna Rona, nema ga mnogo ni van Rone, malo u Australiji, malo u Sjedinjenim Državama, sve je popularniji generalno, ali je dao zaista onako školski primjer kakav treba da izgleda ovaj vinje u smislu aromatskog profila i opet svih onih kvalitativnih parametara koje svako vino nosi, tako da je to zaista onako veliko iznenađenje, ovo je bilo svima onako naišao na vrlo tople reakcije. Znači, jedna nova izbudljiva stvar za konzumente koji žele da probaju sa vino nešto novo. Mislim da je to opet i čak i tom vinogorju dalo jednu drugu dimenziju, da prosto jedna takva sorta koja sazreva mnogo kasnije od recimo i Sauvignona i Chardonnaya. Dakle, Viognier je jedna internacionalna ili da kažemo uže francuska sorta, sorta vezana za Severnu Ronu, koja eto daje odlične rezultate i unikatna vina i u Srbiji. U tom smislu i u tom kontekstu sad vidimo da poslednjih godina internacionalne, odnosno lokalne, autohtone sorte stiču ravnopravnu poziciju, u najmanju ruku, da to tako nazovemo, sa internacionalnim sortama koje su dominirale srpskim vinogradima dugo i sada je još uvek tako, međutim vidimo sve više etiketa Prokupca, Tamjanike, Grašca, nekih novostvorenih sorti, zatim pojavljuje se nešto što je bilo do juče obskurna sorta na ivici nestanka kao legitimna i tražena stvar, poput Bagrine, imamo Začinak, imamo Sedušu na Fruškoj Gori, dakle pojavljuju se i te nove, odnosno stare, zaboravljene sorte kao nove etikete i nova vina. I reci mi, koliko je važno jedno, a koliko je važno drugo za razvoj jedne lokalne vinske scene, odnosno konkretno za razvoj srpskog vinarstva, u kontekstu nekakve lične karte vinske regije ili Srbije kao vinske zemlje. Da li su lokalne sorte jednako vredne iz tvog ugla, jednako važne kao i lokalne interpretacije internacionalnih sorti?
kao internacionalne sorte, kao mediji za pokazivanje potencijala teroara određene vinske regije ili vinogorja? Podjednako su važne obe grupe sorti, po meni. Iako iziskuju i svakako će u buduće to biti slučaj, jako mnogo energije, jako mnogo sredstava, jako mnogo te neodlučnosti u kom pravcu otići. Ali generalno, oživljavanje tog starog sortimenta daje jednu neverovatnu dubinu, daje jednu egzotiku, daje jednu svojevrsnu ličnu kartu i jedan vrlo bitan vinski identitet koji se mi borimo da stvorimo, obzirom da smo mi u svetskim okvirima i dalje onako percipirani kao deo jednog šireg regiona Balkana, ali mislim da oživljavanje tog sortimenta i svih tih sorti koje si ti naveo, od kojih nema mnogo vina danas na tržištu, ali u svakom slučaju stvaraju jedan veliki potencijal i stvaraju jedan jako bitan deo te autentičnosti i tog nekog unikatnog identiteta koji je ovako malo vinogorje koje u procesu brandinga mora da ima. Izbog neke strane vinske javnosti, zbog turista, imamo sve više turista i sjajna je stvar kad njima možemo da ponudimo i tako vino, to je nešto što svedoci smo nekih zemalja u okruženju koje su na krilima turizma i tih posjeta koji imaju afirmisali jako veliki broj vina, jako veliki broj nekih starih sorti, tako da ljudi nose prosto to saznanje, nose to iskustvo sa sobom, nose to doživljeno sa sobom, mislim da to u velikoj meri treba koristiti. Sa druge strane, internacionalne sorte su opet neka vrsta izazova vinarima da pokažu kako i neke sorte koje zaista dali su u nekim najpoznatijim vinogorjima sveta, svetski poznata vina, dugovečna vina, jako, jako poznata, da i mi imamo prosto onako lokacije i znanje sa prerađivačke strane i naravno i sa uzgajivačke, da negde neka od tih naših vina zaista mogu da stanu rame uz rame sa nekim stranim vinima. I to je fenomenalna stvar i u smislu praćenja nekih svetskih trendova gde mi hoćemo da naša vina od internacionalnih sorti budu u svetu i prosto da onako imamo i mi da pokažemo šta na tu temu, da smo opet s druge strane ne treba zanemariti ni popularnosti tih sorti i eventualni izvoz i opet imajući u vidu i ljudi kod nas koji prosto upoređuju, opet govorio sam da jako mnogo ljudi već ima te sposobnosti da upoređuju, tako da odgajiti vrhunsku sirovinu od internacionalne sorti, pretočiti da u vrhunsko vino jeste jedna vrsta ponosa, izazova za domaće vinare i prosto je daje im jedan podstrek da se na jedan sjajan način bave tim. Vratit ću se ponovo korak unazad samo za jedan detalj vezani za autoktone sorte, uopšte i za sve te sorte stare, novonastale. Postoji zaista veliki rad na njima i postoji, odnosno predstoji na veliki rad na njima u smislu opet onog potencijala kada imate 10 godina neku od tih sorti, a neke od njih su zaista spašene u poslednjem momentu, misli ti to vrlo dobro znaš, tako da treba nam neka distanca vremenska da možemo da sagledamo njihov kvalitet, ali predstoji nam veliki rad i da predstavimo svetu te sorte, da koristimo onako bukvalno svaku priliku da odnegujemo što bolje vina, odnosno što bolje grožđe, pretočimo to u što bolje vina i kasnije jedan veliki deo koji se nalazi na nekim marketing odeljenjima, restoranima, na uopšte celom horeka sektoru i celom prodajnom sektoru, da negde na najbolji mogući način predstavimo i afirmišemo te sorte, tako da to je, treba mnogo raditi, prosto to zahteva mnogo rada. Jasno. Ako ostavimo sad po strani tu priču o brendiranju, komunikaciji i svega toga, da se fokusiramo na dve, najpopularnije ili najrasprostranjenije autohtone, odnosno lokalne sorte u Srbiji, dakle jedna je Prokupac, to je onako crvena lokalna flagship sorta, najviše je ima i najviše vina od Prokupca kada su u pitanju lokalne sorte u Srbiji ima, a sa druge strane je tu Grašac kojeg ima na preko 12% svih površina vinograda zasađenih u Srbiji, koji je opet dugo tu, dobro ga znamo, ali je nekako za kratak vremenski period potpuno promenio reputaciju i percepciju kod potrošača, odnosno vinari su uspeli da pokažu da ta sorta ima mnogo zbiljnije potencijale nego što je smatrano ranije. I sad, iz tvog potpuno somelijerskog iskustva, znači iskustva degustatora i somelijera, kako vidiš jednu sortu i kako vidiš drugu sortu, kako vidiš njene potencijale i kako bi opisao njihov profil? Sa čime bih uporedio na kraju kraja? Moram da priznam, prvo krenut ćemo od Grašca.
moje neko iskustvo sa grašcem je bilo sad opet tako, da se vratimo ponovo neki 20 godina nazad, kada se stidljivo pojavljivala neka vina neština, nekih vinarija, malih vinarija koje su u tom trenutku krenule onako vrlo zdušno da rade, prosto to je sortiment koji su zatekli ili koji su obnovili, radili su na njemu, ali i ta sorta je prošla jako, jako veliki put. Mislim da se desile dve ključne stvari. Prva stvar je što je dosta vinara našlo način kako da je uzgaja, kako da je prerađuje i u koji stil vina da je profiliše, a sa druge strane opet je sazrela jedna ključna onako kritična masa konzumenata koji razumeju takvo jedno vino. A takvo jedno vino može da bude po meni jedno vino laganjeg do srednjeg tela ili srednjeg tela suvoj varijanti, znači suvo, mlado, belo vino, umerenog alkohola, bez korišćenja drveta, možda eventualno malo neku hladnu fermentaciju da zadrži voćni profil, možda malo taloga, da dobije opet malo kompleksnosti za okruženosti od taloga, ali to treba da izađe na tržište kao jedno suvo, sveže, mlado, belo vino, umerenog alkohola, medium kiselina, srednjih ili srednjih plus kiselina, ali da bude jedno autentično aperitivno vino koje će u nekim varijantama imati i tela da isprati neke delikatnije tanjire, ali takav stil vina je razumljiv jako, jako širokoj publici. Meni je recimo poslednjih 4-5 godina u školovanju u Austriji mnogo promenjena percepcija, ja to priznajem, nemam problem da kažem, ja sam dolazio u dodir sa vinima koja su kod nas egzistirala na tržištu, ali zaista tamo oni imaju jednu istoriju bavljenja Welsh Rieslingom u vrlo različitim stilovima vina. Ja sam imao prilike da probam neka vina od nekih proizvođača iz 80-ih recimo u nekim, nekim predikatnim kategorijama Ausleze recimo, gde su vina u neverovatnoj kondiciji iz 85. 86. Vina koja su delom rađena u drvetu, koji su rađena različitim tipovima drveta i različitim zapreminama drveta koja su odležavala, koja su u fantastičnoj kondiciji, koja se jako lepo razvijaju i koji su oni afirmisali do te mere da se ta vina prodaju za onako neke impozantne cifre i da su deo nekih prestižnih vinskih karti restorana u svetu. Tako da meni lično je to zaista poslednjih 5-6 godina promenilo percepciju u toj sorti i prosto opet kažem, poklopilo se to da s jedne strane već postoji jedno iskustvo... A tako nešto se sad dešava i kod nas, da. Da, već postoji jedno iskustvo i u preradi, već postoji jedno iskustvo kakav stil, od kakvog stila vina treba krenuti, jer neki onako etablirani stil mora da postoji da bi prosto i onaj sa druge strane, konzumente s druge strane u formatima kada nema ko to da vam dočara u vinotekama i nekim restoranima koji prosto nemaju organizaciono nekoga ko se specifično bavi vinima pa može da vam objasni šta da očekujete. Tako da se profilisao, negde su se i vinogradari i vinari profilisali kakav stil vina da rade i negde mi je utaban put poslednjih godina, a sa druge strane već ima jedna ekipa, odnosno jedna grupa konzumenata koja je ohrabrena, je želi to da proba i to samim tim onako počinje da pospešuje potrošnju, počinje da stavlja vina od te sorte na vinske karte, počinje da živi u nekoj širokoj meri, počinje da dobija na značaju, ali impozantan je taj podatak koliko zasada, mi generalno nemamo mnogo velike površine pod zasadima, ali ukupno gledano, ali da je toliki procenat te sorte, pa svakako treba se koncentrisati na nju. To neka vina, čak i neka vina, da ne uzmemo samo ove svetske nagrađivane vina u svetskim okvirima, imati još vina nekih malih vinarija koja, ono što opet ja negde volim, ja sam probao neka vina iz 2012. 13. tek te tople 12. neke teške 13. 14. gde se vina fenomenalno razvijaju, ali problem je što mi smo negde privilegovani da neko od tih vina probamo u nekom momentu na nekim sajmovima gde neko ima bocu, pa onako se skupi neka kritična masa ljudi koji prosto žele da napravi neki plezir, pa imamo prilike da probamo to i meni je žao recimo što se više ne koriste, što se u većoj meri ne koriste ta neka zrela vina koje neke od tih vinarija imaju, da bi prosto nekoj širokoj vinskoj publici i konzumenata i profesionalaca dokazala kakav potencijal ima i u neka bela vina 10 godina stara, što je zaista kad nekom izgovorite danas grašac ili italijanski rizino će reći pa na pitanje da li popijem mlado vino, ali ne popijem vino 10 godina stara. Ali mislim da takvi momenti daju prosto ljudima poverenje i onako dokazuju im o kakvom potencijalu se radi. Tu da stane malo u odbranu vinara, to i ti znaš, Srbija proizvodi tek trećinu vina koja se godišnje kod nas popije još uvek, tako da i sve te vinarije su negde bile pod pritiskom toga da to sve što je na lageru daje da se proda, da se zaradi neki dinar, tako da većina njih nažalost i nema neki stari lager, ali i to je počelo da se menja polako, sasvim sigurno, nego da ne zaboravimo Prokupac. Kako da ne, kako da, naravno. Nećemo sigurno. Prokupac isto prosto sorta koja je toliko afirmisana
poslednjih godina koje je zaista jedno blago gledano ukupno, koje je neki stub u kojem neka moderna naša vinska industrija može da se razvija. A opet radi se o sorti koja opet ima dosta različitih stilova, ima dosta. Mislim da je s jedne strane u Prokopcu kog se desilo nešto dobro, ima jednu lošu konotaciju koja ga je pratila do pre nekoliko godina. To je, on se pojavio već ranih 2000-ih, već je bilo vinara ove župe, vina koja se pojavljivala sortnih prokupaca, koji nisu bili baš sortni, negde su bili prilagođeni tržištu. Verovatno se radilo ili u mladim zasadima ili u nekim vinogradima koji su bili različitim stanjem kako se zaticana. Uglavnom, bili smo svedoci, to bilo malo i Cabernet, bilo je malo Merloa. Bio je pokušaj negde sa proizvođačke strane da se naprave malo obojenija vina, malo tanjičnija vina, malo strukturalnija vina, da bi se negde na neki način opet odgovorilo i zahtevima neke publike koja su više preferirala takva vina. Ali ono što je čistije i ono što je pozitivnije, što se ovom poslednjih godina većina vinarija se okrenula bukvalno koncentraciji kvaliteta, okrenula se jednoj težoj varijanti, ali za budućnost naravno mnogo, mnogo bolje, a to je koncentrisanje rada u vinogradu, pokušaj proizvodnje što kvalitetnije sirovinske baze, gde već imamo i dosta koncentrovanija vina, dosta izredito voćnija, intenzivnija vina, ali ga opet ima od vina onako laganog do srednjeg tela, pa do vina srednjeg do punog tela, zavisnosti od lokaliteta, načina odležavanja, kvaliteta berbe. Ali u svakom slučaju, prokupac je sorta, ajde da uzmemo neku, mi nemamo jedan stil koji možemo da kažemo da dolazi recimo 90% slučajeva u tom nekom obliku. Sve s jedne strane i dobro i loše, zavisi kako se uzme. Negde on može da odgovori sve većem broju konzumenata koji traže crvena vina onako lagano u srednjeg tela, nešto možete popijeti i bez hrane, vina koje su deo onako i vinskih barova, deo su neke široke ponude na čašu, pa čak i u nekim formatima kafića, kafe, restorana, što opet doprinosi nekoj popularizaciji, jer opet mlađi ljudi dolaze u dodir sa takvim vinima i naučni su da piju takva vina, a naravno imat ćete vinarije već koji imaju onako zasade koji su već u nekom optimumu, koji mogu da daju onako koncentrovanije grožđe, koje mogu da daju onako vina srednje do punog tela koje su već imaju veći evolutivni potencijal, ali u svakom slučaju mnogo je dobro to što već ima sortnih vina, zaista čistih vina od prokupca, gde možemo da vidimo sav njegov kvalitet i tek ćemo moći da vidimo u budućnosti. Ali generalno, jednako ukupno napravimo neki presek, takva sorta sa takvim karakteristikama, ima ih dosta u svetu, ima vina koje nisu pretanična, nisu preekspresivna, pa opet imaju jako veliku publiku u svetu, ima prokupac i ume da ima tu eleganciju koja je zaista negde zadnje godine najskuplja reč u svetu vina, iako nije u stvari parametar kvaliteta, više parametar stila, ali zaista ljudi preferiraju takva vina i prosto što se negde veći deo publike navikne da je to zaista jedna vrlo pozitivna stvar, je ta elegancija, balans koju on ima, svakako jedna pozitivna stvar i opet jedna dimenzija više koja će ohrabriti goste, koji će ohrabriti konzumente da probaju. Ima tu i onaj, ne bih se u velikoj meri bavio time, ali dosta se pisalo i pričali o tome i o tim, o samoj sirovini, o samoj klonovima prokupca koji su ranije egzistirali, da su nakon više su se koncentrisali, bili poslednjih 40-ta godina na neke druge proizvode od sorte, tako da nisu niti gajeni, niti profilisani u smislu sirovine za vrhunska vina i svima nego što je poznato, što je prepoznato, odnosno traženo za vina, to su rađeni ili destilati ili rozeji i tako, i tome svakako predstoji. To bi bilo sjajno da uradimo nešto poput onoga što su Italijani radili sa Sangiovesom u poslednjih 40-ta godina, da su zaista izvukli jedan fenomenalan kvalitet klonskom selekcijom iz Sangioveza. To je onako nešto što možda mi ne raspolažemo, nažalost, ni tolikim brojem instituta, ni tolikim brojem stručnih ljudi koji bi bili uključeni u taj projekat, ali svakako neki rad na samoj sorti. Ono što je dobra vest je da se definitivno radi na tome. Inače, ja takođe volim da upoređujem tu našu priču oko prokupca sa Sangiovesom, ne mislim da su sorte i vina slični, ali mislim da put može da bude... O tom putu, upravo to. Da put može da bude sličan i vezano za ovo što si prokomentarisao za eleganciju, ako ljudi umeju da cene eleganciju u Pinot Noiru, umeći ju u prokupcu, ja oko toga nemam nikakvih problema. Sada se vino, vratimo malo opet na neke druge teme. Ti si neko ko je imao dugo iskustvo rada na brodu, radio si za dve kompanije, za Silver Sea Cruises i za Disney, je li tako? Tako je. A također smo svedoci da puno mladih u Srbiji
koji odluče da se bave ugostiteljstvom, somelijerskim poslom, vinom na neki način, vrlo često završava somelijerske obuke sa idejom da ode na brod, da radi tamo nekoliko godina i da se vrati nazad ili da se skrasi na nekom drugom mestu. U svakom slučaju ja više volim kad se vraćaju, ali puno njih odlazi i pre perioda COVID-a i korone to je nekako bilo intenzivnije, čini mi se, nego što je to danas. U svakom slučaju, to je nešto gde može da se stigne, to je posao u kom može da se stekne poprilično veliko iskustvo u ovom poslu. Šta su tvoje iskustva i da li bi ti preporučio mladim ljudima da idu tim putem i da ponove tvoje greške? Svakako da. Ali to je samo bukvalno jedna faza koja je jako važna i koja nosi sa sobom određene benefite. A ti benefiti se ogledaju u tome što prosto imate prilike da dođete u dodir sa jako velikim brojem vina, sa jako velikim brojem svetske afirmisanih vina, imate priliku da radite sa tim vinima, ali opet moram da napomenem, mnogo benefita će imati od toga ljudi koji zaista sebe vide u tom poslu, koji imaju strasti ka tome, koji imaju strasti i emociju prema vinu, koji imaju strast ka napredovanju u tom poslu. To može da da dosta jednu veliku dimenziju, pogotovo kada dolazite sa tržište kao što je naš, gde smo uskraćeni i žalko koliko god govorili smo o tome da se naša vinska scena omasovila i da je jako bogata, ali je dalje uskraćena za jedan veliki broj vina, naročito recimo vinima Novog sveta ili u neka retka i specifična tražena svetska vina. Tamo imate dodir, opet u zavisnosti gde odete. Ja sam imao tu sreću da Renza Silver Sea, koja je onako jedna mala ali luksuzna kompanija, je koja je jako mnogo pažnje poklanjala vinskoj kulturi i ponudi vina, imala koji restoran iz Rili Chateau Lanca tada 2007. godine, to je neki moj prvi dodir bio sa time tada, gde je zaista vina i destilati koje možete dođete u dodir potpuno otvaraju jednu novu dimenziju u nekom degustacionom smislu, u smislu na koji način prodajete ta vina, kako gosti komentarišu ta vina, kako ih traže, kako ih doživljavaju, kako reaguju na takva vina, kako ih upoređuju, kako komentarišu, prosto sve to, cela ta interakcija, jedno veliko bogatstvo interakcija sa gostima, prepoznavanje njihovih potreba, prepoznavanje njihovog zadovoljstva, njihovih očekivanja, a opet imate priliku da radite sa onako na najkvalitetnijim vinima sveta i sa isto vrlo šarenolikom ponudom vina. Tako da u tom smislu je jako, jako pozitivno, naravno usavršite jezik, usavršite i te neke osjećaje za gastronomiju, i prosto ima tih nekoliko stvari koje prosto kod nas ne možete da vidite, nemamo toliku dubinu, nismo toliko internacionalizovani još uvek, ali to su onako specifična mesta gde zaista može se napravi nekoliko ogromnih koraka u karijeri. Ali se opet napominjem, jedna faza do nekog momenta, prosto dok ne prerastete taj format i dok prosto ne vladate jako dobro time, ali svakako za razvoj jedne mlade osobe koja žele se baviti vinima, apsolutno bi preporučio boravak ili u tom formatu kruzera, ali opet da se biraju mesta na kojima se zaista polaže pažnja vinskoj kulturi i da prosto imaju šta da vide, da imaju sa kim da rade i da mogu da napreduju. Do momenta, kažem opet, dok trebate taj osjećaj kada ste vi prerasli neki format i kada trebate da krenete korak dalje. Ali svakako da je vrlo, vrlo korisna stvar i ja nosim zaista jako lepa iskustva. A pritom može i pristojno da se zaradi, pogotovo za jednog mladog čovjeka. Može, ne treba zanemariti ni to. Pomenuo si sam pre ove celokupne krize vezane za COVID, to je bilo na nekom malo većem nivou. Danas je onako ta industrija se oporavlja, to je onako industrija koja je vrlo, vrlo osjetljiva, pogotovo na takve stvari vezane za takve krize tog tipa, ali oporavlja se nekim da, pa kao što je stradalo i svo ostalo ugostiteljstvo na kraju kraja. E sad, šta je meni još zanimljivo, nije čest slučaj, iako nije neobično, ali nije toliko često da neko ko je somelijer, ima somelijersko iskustvo i vezan je za ugostiteljstvo, u isto vreme zapravo bude edukovan kroz Wine and Spirit Education Trust, odnosno popularne Wine Set ili WICT škole, kako ih ko već zove. I u Srbiji imamo, ja mislim, trojicu ili četvoricu diplomaca, a ti si na putu da takođe stekneš diplomu Wine Seta, odnosno da završiš to čuvenu četvorku. Reci mi, gde završavaš tu školu, u Rustu ili Londonu? U Austriji, u Rustu. Da. I kakva su ti iskustva, koliko je to teško i šta sve to podrazumeva i znači, i šta si naučio u toj školi, a da nisi naučio kroz posao, iskustvo i somelijerske škole do sada?
Moram da priznam, negde od 2018. Je neki moj prvi kontakt sa uopšte tom metodologijom, sa tim načinom i učenja, ispitivanja i sa uopšte takvom percepcijom nekog teorijskog znanja i degustacionog i teorijskog. I moram priznati da je to zaista neka onako tačka koja je dosta mene profilisala i negde prelomila, usmerila ka tome, jer mi se jako dopao ovaj način rada, jako mi se dopala sama metodologija učenja, a još više metodologija ispitivanja. Jer nigde se u ispitivanjima, koje su uglavnom esejskog tipa, gde odgovarate na pitanja, nema zaokruživanja, nego se onako odgovarate, esejski pišete prosto neku zadatu temu, ali zahteva bukvalno uzročno-posledično znanje, zahteva, koncipirane su pitanja kao neki mini zadaci, gde vi zaista morate da crpite neko znanje i puno razumevanje neke materije da biste mogli odgovoriti uspešno na to pitanje. I zaista traži jedno sistemsko znanje, jednu ozbiljnu posvećenost. I meni se prosto toliko dopao da to je program koji generalno nije orijentisan na ugostiteljstvo. On je sastavljen iz nekoliko segmenata koji se između ostalog se odnose i na vinogradarstvo i na proizvodnju do jako sitnih detalja. Odnosi se takođe na marketingu vinu, na kanale prodaje, na to šta je uloga distributera, na sistem svetske trgovine vinom, mnogo statistike. Jedna je vrlo korisna stvar koja doprinosi nekoj ukupnoj slici prodaje uopšte šta vino danas predstavlja u prirodnom smislu i kako danas funkcioniše neki svetski trgovački krug, od nekog samo kosta proizvodnje vina pa do nekih finalnih trgovina, najpoznatijih trgovina vinom u Bordeaux ili svetskih berzi ili vina kao investicije, tako da se bavi i u velikoj meri i time u jednom posebnom odeljku. Bavi se do detalja svim svetskim vinogorijima, bukvalno jednim ogromnim brojem sorti grožđa, jako velikim brojem zemalja proizvođača čiji se regioni, mikroregioni izučavaju do najsitnijih detalja u smislu i sastava zemljišta i orijentacije i ključnih proizvođača, istorije, načine prerada vina, asortimenta koji se gaji, stila vina, karakteristika vina i tako dalje. Dakle, ukupno gledano je jedan jako širok, jako sadržajan program koji daje zaista jedan veliki, veliki nivo znanja, ali koji je opet jako zahtevan, kojima jako morate se posvetite, koje onako opet i na engleskom opet ste onako odbrani da i pišete. Tu je veliki izazov, retko ko danas piše 2 sata. Da, jasno. Na engleskom nešto, jasno. Što onako, svi smo se odvikli od toga. Da. Tako da je sjajan to da razjasnimo, Wine and Spirit Education Trust je nastao zapravo kao esnafska škola za ljude u prodaji vina i to je ono što ga razlikuje od someliera koji su pre svega orijentisani ka ugostiteljstvu. Tako je, više kako rekao. Da, ali pokriva dosta toga. Inače, ta četvorka je jedna od neophodnih stepenica, ako neko želi da postane Master of Wine takođe i da to izgovorimo da bi ljudi znali šta su razlike. Da sam odgovorim na drugi deo tvog pitanja, moje iskustva su zaista apsolutno fantastična vezano za to, između ostalog i za predavače koji su mahom Master of Wine, direktor škola je Master of Wine i većina predavača je sa tom titulom, i zaista je negde veliko zadovoljstvo i provoditi vreme sa tim ljudima i probati vina sa tim ljudima, odnosno biti i deo te degustacione obuke, odnosno raditi senzoriku sa njima, prosto deliti te njihove informacije, njihove iskustva, jer zaista su jako dugo u vinima, imaju fenomenalna poznanstva, imaju jako mnogo iskustva, poznaju jako mnogo ključnih vinara u Evropi, u svetu, imaju mnogo tih insajderskih priče koje su nama uvek interesantne. Tako da u svakom slučaju zaista onako sjajan program, jako zahtevan, ali zaista opet da ponovim i pruža jedan nevjerovatan nivo znanja i obučenosti za bilo kojim segmentom u vinu se bavite kasnije. I za kraj, pošto pričamo i o tržištu i o poziciji Srbije i ne samo Srbije, nego celog regiona u svetu, a i ovaj podcast je Wine Vision by Open Balkan podcast koji radimo u susret sajmu u novembru. Eto, imamo jedan sajam prošle godine iza nas, drugi se približava, najavljuju se ozbiljni gosti, ozbiljni izlagači, sam će biti veći nego što je bio prošle godine i tvoj komentar o tome, kako ti izgledala ta manifestacija prošle godine, koliko misliš da je to važno, jer obišao si svet, probao si razna vina, video si ko je došao, znaš ko će doći ove godine u dobroj meri. Evo, slušao sam neke koji su brojali, kažu 4. najveći vinski sajam u Evropi posle Vini Italija Pro Vina i ovog parijskog Wine Expoa. Dakle, šta je tvoj utisak o tome i komentar?
Prvo što čak i ljudi iz posla koji se bave vinom na različite načine, govorit ću u svoje lično ime, nigde sam shvatio da je to jedan ambiciozan sajam, ali prosto dok se to nije desilo prošle godine nisam apsolutno mogao da zamislim da, je, da to može do tog nivoa da dođe. I prosto nije samo to moj utisak, obzirom i da poznajem dosta ljudi iz zemalja iz zapadne Evrope, nekih zemalja, firmisanih proizvođača iz ovde zemalja koji su u nas u okruženju, apsolutno svi su oduševljeni bili, opet kažem, nivom na kojem je to urađeno, organizacijom, veličinom tog događaja, nekom vizijom koju su stvarili ljudi. Kada dođete tamo, shvatite koja je to globalna vizija tog sajma i, opet kažem, ambicija da postane jedan od najznačajnijih datuma, odnosno najznačajnijih vinskih događaja u Evropi, zašto ne i u svetu. U svakom slučaju, ja sam nevjerovatno srećen, obzirom na posao kojim se bavimo, da smo mi domaćini jednog takvog događaja, da mi na neki način možemo da ugustimo sve te ljude, da se predstavimo najbolje svetlo, da prosto mi negde zasijamo kao jedna lampica na nekoj savremenoj vinskoj mapi Evrope kroz jedan takav format sajma. Tako da globalno gledano je nešto što je zaista sjajno. Sjajno je u smislu tog nekog regionalnog udruživanja. Opet ću ponoviti, nas u svetskim okvirima ipak gledaju kao neki širi prostor Balkana, a ovaj način da se predstavimo i nekako uže, onako da uspemo da negde kroz to predstavimo i neke naše regije, da predstavimo neke specifičnosti, i mislim da je apsolutno korisno za sve tri zemlje, obzirom na posete, obzirom na ambicije, korisno je svakako za sve ljude koji su te prateći industriji, u smislu i opreme i nekog repromaterijala, svega onoga što je uključeno ukupno u industriju vina, i za uvoznike, prosto tolika koncentracija ljudi koji se bave vinom nedri jedan ogroman broj mogućnosti, tako da u svakom slučaju je fenomenalan događaj i nešto što zaista onako navijamo da ostane deo i da postane ono zašto je projektovan, a u svakom slučaju mi smo srećni što eto zaista aktivno možemo da učestvujemo i da živimo kroz taj događaj. Sjajno, hvala ti puno na gostovanju i još samo jedna jedina stvar, ne moraš da obrazlažeš, preporuči slušalcima jedno lepo vino za leto. Jedno lepo vino za leto, ajde da ostanemo, da ostanemo dosledni tome, da pratimo ovaj trend i da koristimo ovaj impuls koji trenutno imamo, neka to bude grašac, evo recimo vinom. Sjajno, hvala ti puno. Nema na čemu, bilo mi zadovoljstvo, hvala na pozivu.